Ma ja kod zubara odvela mama Maju jednog dana zubaru. Maja sela u stolicu, a zubar pogledao sve zubiće i jednom zubiću rekao: "Moramo da te izvadimo." Majin zubić je ćutao, ali Maja je znala da on ćuti zato što se malo uplašio. Pa je rekla zubaru: "On se malo uplašio, idem u ćošak da mu kažem nešto, a to ne sme niko da čuje." Maja ustane, ode u ćošak, stavi, kaže prst na zubić koji i se klimao i reče mu tiho: "Posle ću te pokazati Vesni da i ona vidi koliko smo ti i ja hrabri. Jel važi?" Tako je Maja rekla zubiću i vrati se u stolicu i hop, zubić je već bio na njenom dlanu. Mama je pohvalila Maju što je tako lepo umela da objasni zubiću da ne treba da se plaši, a Maja mu je umotala zubić u harpiju i šapnula mu da niko ne čuje. Sad smo pravi drugovi, jer smo zajedno bili hrabri. Čuvat ću te u kutijici u kojoj čuvam nove olovke. Bićeš u pametnom društvu. Zaslužio si da ih samo vidiš kakve su, a kako tek pišu.